Budući da bih ja samo prepričavao ono što je gospodin Nestorović nama govorio. A to je tako bilo. Da, znači onda to ne bi bilo pristojno, jer to nije govoreno zato da bi se prepričavalo u javnosti. Zašto gospodin Nestorović to prepričao u javnosti? To je meni apsolutno van svakog razumevanja. Ko ikada prepričava razgovore koje je imao ili nije imao sa nekim ambasadorom? Pa nisi ti pozvan na razgovor sa ambasadorom da bi prepričavao razgovor. Ako iole zna šta je država i kako funkcionišu ozbiljniji politički odnosi. Tako da ja neću to da prepričavam, to ćete morati pitati gospodinu Stavljeviću. To je jedna vrsta diplomatije koja, dakle... Uvek postoje ti kontakti, oni ne služe za tome da bi, kao što su prepričavali sastanke sa predsjednikom Dodikom. Mislim, da li sam ja zadovoljan onome što su oni rekli da je gospodin Dodik rekao, jel? Pa jeste rekao ili nije rekao, oni tvrde. Nisam, u političkom smislu. Da li bi ikad prepričavao tako nešto? Pa nisi ti otišao na razgovor sa predsednikom Republike Srpske da bi onda ti prepričavao u javnosti za neke kafanske aplauze i za neke lajkove i za neki broj pregleda na YouTube kanalima. Ili sad govoriš, prepričavaš neke razgovore za koje tvrdiš. Ja ne znam da li su oni dogodili, nisam bio prisutan, ali tvrdiš da su se dogodili sa ruskim ambasadorom. Pa gde se to radi? To te kvalifikuje da vodiš državu i da budeš u nekim ozbiljnim odnosima. Dakle, to morate njih napisati.